Halo. Pa gdje si, žena moja? Ja da budem s Reljom čitav dan. Da ga čuvam čitav dan. Važi, dobro. Pa to će biti jako cool. Relja, danas se čuvamo ja i ti 24 sata. Je spreman za taj izazov. Ti gledaš tablet, laptop. Tablet, jesam konj. Ti gledaš laptop, ja sad obuć, pa da te presvuči. I obuku smo majicu. Ova veš mašina radi, nervira me, ne mrzi. A sada, Relja, ćeš da doživiš najbolje presvlačenje. Presvuci se sam. Presvuci se sam. Presvuci se sam. Relja. Sam se presvuci. Ne ide to na glavu. Tako, na guzicu to ide. Mama kupa beku, mama beku briše, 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 briše da miriše. Mama kupa beku, mama beku briše. Idemo presvučit ovu smrdljivu guzicu. Ovu smrdljivu guzicu Reljinu. Op, op. Nisi kakio, samo si pišao. Da li si spreman za jedno brisanje? Ovo sam Relja učio u Japanu. Op. Idemo ponovo, još jednom. Pa kažem. Mama kupa beku, mama beku briše, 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 briše da miriše. Mama kupa beku. Sasreku. Mama kupa beku, mama beku briše, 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 briše da miriše, mama kupa beku. Drugi sloj, otkovča nam se Relja, pa ti si stvarno pajser. Koliko ćemo, Relja? Ako ovaj video bude imao 1.000.000 lajkova i 100.000... Ostavi mi, Relja, telefon. Ostavi mi telefon. Snimamo ponovo ja i taj. Jejo, idemo. Da sam dobar, da sam fin, da sam tatin sin, da imam love i da imam brz automobil. Ne treba mi posao, ne treba mi cilj, prstuvo, ja nemam potrebe za tim, blam blam, svaki dan sanjam auto, blam blam blam, kud krenem samo makadam, blam blam, jao brate kako sam iznerviran, blam blam. Kakav speed, kakav eks, bolje ganja onda seks. Ups. Ništa, Relja, ti gledaj laptop. Ja odo čekat majku da dođe. Eto, šta ćeš tako.